Zdravo svima ljudi, ja sam Nađa i trenutno je jako rano ujutru. Ja ću sada da prankujem Anđelu, sad ću da vam objasnim malo proces. Ja sam se sinoć vratila kući jako kasno, to jest rano ujutru. Sad trenutno svi spavaju, i mama i tata i Anđela. I Anđela me uopšte nije vidjela kad sam se vratila kući sinoć, čak što više imala sam propušten poziv od nje. Negde oko pola četiri ujutru. Tako da, ja ne verujem da ona uopšte zna da sam se ja vratila, jer kad sam ja došla, ona je bila u istoj pozi u kojoj spava sad. Tako da, nadam se da me nije videla u krevetu, jer je prank da ja nikad ne sam došla kući. Sad ću da izađem napolje, a ovu kameru ću da postavim u sobu. Molit ću se da ona ne promeni mesto iz sobe, valjda neće. A drugu kameru ću da uzmem da snimam sebe. I pozvaću je telefonom da joj kažem da smo Veljko i ja negde otišli, pošto moj brat Veljko vozi sa društvom. Ali da nam se pokvario auto, da nemamo više goriva. Možda da nam se od goriva ugasio auto i da mi više ne možemo da dođemo kući, a da niko ne zna da ja još nisam došla kući i da ona podhitno mora da nađe način kako će ona mene da navede kući bez da iko sazna. Takođe, moj brat Veljko ima tek probnu dozvolu, tako da smo i da vozi do 11. Tako da će, verujem, i za to malo da se ljuti, ali vidjet ćemo. Ako me pitaš što niste došli ranije, tako nešto reći ću da ima probnu i da zbog toga nismo mogli. Pa smo se samo vozili u krug. Šta ću ja da izmislim? Izmislit ću trenutku kako god mene nešto bude pitala. Ali, ajde da krenemo da ja ne dužim previše ovo. Nadam se, ali se samo nadam da sam dovoljno u fokusu. Zanimarite gde sam i lupanje. Jer kao, ako izađe napolje ovdje jedino neće mi vidi. Jer sam sigurno će prvo da izađu u dvorište bude li izašla. Tako da sam došla ovdje. Ja trebam mi pomoć. Što mi je? Ja nisam kući. Gde si? Ja sam u Kostolcu. Ali... Znači što? Nemam kako da se vratim kući. Ja sam sinoć došla. I... Došla sam sa Veljkom. S Veljkovim autom. A Veljko više nema gorivo i nama se ugasio auto. I mi nemam kako da se vratim u kući. Što je normalno? To je normalno. A možeš, molim te, Anđela, da vidiš da neko dođe po nas i da neko... Koliko mi je sati? Sedam. Šta? Hoćeš da se svika budi? Ne, tiha, samo budi i... Jel možeš da nam nađeš nekog da dođe po nas? Koga bi ja da nam nađem u sedam sati s tim narodom? Pa Anđela, šta da radimo? Nema više koriba, ugasimo sati skroz. Pa ti uhvati pa piti nekog da te... Anđela, koga? Koga? Celu noć nismo došli kući, znači ubiće nas i mama i tata i teta i teče i svi. Šta ste rekli test? Mi smo otišli u Kostolac da igramo odbojku. I to smo radili. Pa kako se to desilo? Pa zato što smo se vozili. Pa ja te lijepo pitam, znači ja dođeš kuće, šta ćeš ima se voli? Pa šta on malo man? Kako da vozi auto prvi put, ne zna kada će nam se ugasi gore. Nismo gledali uopšte. Niste gledali. Samo se ugasio. Niste gledali. Sad se ugasio. A morali smo očekamo jutro da bi mogli da dođemo u kući jer on ima probnu dozvolu. Ako ima probnu, onda se vratiš do 11. Pa mi smo u 11. otišli. Ste vi normalni. I stvarno ne znate da se ponašate kao... Ajde, sad to nije poenta, ajde pomozi mi. Pa kako? Ne znam koga da zovem. Jednom klipa, a Kristina bi otišla na posao od 6. Pa Anđela, nađi nekog, molim te, ja bi za tebe našla. Ova ne nađe, nađe, šta? Uzmi taksi, bre. Uzmi taksi. Nijedan taksi ne radi ovako dan. Ne, sada da znači se radi te u nas. Ali nijedan taksi neće voziti od Kostolca do Požarevca ovako rano. Što neće? Neće. Pozovi naš taksi, što zovemo stalno. Zvala sam.
šta da radim? Pa da kreni peške, nekog. Nije vam to da kreni sve. A treba da se probude? Kreni peške. Pa me zezaš? Pa da mi se pretvarit onda kao da ste vi ustali sad u sedam i otišli do grada. Aha. Da, znaš, ja kažem, ja ću da kažem... To je jako normalno za nas da mi u sedam ujutro odemo u grad. Kad ništa ne radi, sve radi od osam. Ja ću da kažem kao otišli ste da ispratite, ne znam, ne, na more. Evo me zezaš? Upao mi palo to na... na stanicu kao. Da, obavezno, nikako da se vratimo kući zapravo. Znači, ova pasar čekajte, ima autobus iz Kostolci do Požarevca. Pa zar nema? Baš si mi pa ima. Pomogla. Pa kako drugačije? Pa da pošalješ nekog da dođe po nas. Pa nemam koga, znači, ali radi Kristina, otišla na posao isto. Jedino Lalo što ga zove. Hvala ti puno, sestru. Ne, sad ću za Lalo, pa možda on se vraća. Treba neko da dođe po nas. Možda? A što ti ne nađeš nekog? Jesam ti ja kriva što si tu došao? Ja sam pokušao. Alo, ti ne nedivaš ovdje da se ja dajem da probodim. Pa ti... ti nema se dereš. Pa šta me smaraš? Pa šta sam ti ja? Pa nađe iz prevoza. Ako si znala da odeš, onda se sveđe da se vratiš. Nije ti to na kraj sveta kao prvo. Kad je ovo sedam je ujutro, nije pet. Što, pet pa ti se zajebala, pa ti se sačekaj. Važi, ćao. Kad niste rekli da ne spavate kući, vaš problem, šta da vam ja radim? Dobro, ćao. Pa šta hoćeš da ti pomognem? Ništa, ćao. Pa ti sad ću za vlata, ćao. Nemoj da zoveš vlata, ćao. Pa će da pokupi da uhaš ovoliko sat i ujutro. Uči će. Nemoj da zoveš Lalu, Tanđela, smrtam se, evo me u dvorištu prije. Gdje to je u dvorištu? U dvorištu sam prankujem te. A šta je to smešno? Pa trebao je bude smešno tvoja radica, ali ti nisi ni reagovala. Pa ja sam da pozvala, a kako trebam da reagovam? Znači, nemaš ti 5 godina pa si se izgubila, nisi otišla u ne znam, gde, u Leskovac, nego si... Trebala sam, kažem, sam otišla u Smederevo. Pa trebala si, ja kažem. Pa trebala je. Nema veze, jebiđi. Ali imaš nešto kažeš, tu ti je kamera, pored TV-a. Gle. Bože, još gledala u televizor, nisam videla. Bože, mi se čuje. Šta imaš da kažeš za ovaj prank? Ništa, šta da kažem, samo se nadam, gledaš šta ličim, snimaš mama ako ja u majci i u braci. Užas. Pa ne vidjeti se vrda gaće. Pa ne znam. Omg. Strašno dođe. Aj čao. Strašno. Nađeni prankovi bi like, kao ja pričam megalski, joj majko moje. On stvarno ima 20 godina i misli da ću joj sad se deram što otišla 11 km od kuće negde. Gde ide stalno? U 7 ujutru, pritom nije 5. Ne znam što da vam kažem. Uff. Niko, ono, ugasi kameru, ja ću da spavam. Oh. I? Nemam reči. Tvoj videj i tvoje razmišljenje u fazonu što da se ja ljutim što si ti otišla u 7 ujutru negdje. Nisam dobila reakciju koju sam očekivala. Samo jedna stvar nije jasna, znači ljudi, ja se u 4 jutro zbudim, vidim nje nema u krevetu. I tu se probudim jer kuće zalajala, jer badi jedan se nešto zakašlja. Odsečem se, pozovem je, ona se ne javlja. Ja budem u fazonu, ok, otkud znam i zaspim. I ona me sad zove, ja sam i zaboravila da sam zvala. Ovako pospana, samo mi je bilo važno da čujem da je živa, znači... Ja, kad sam videla da je nema, ne znam kako sam zaspala od straha. Ha, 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 koju si ti sad naš zgovorila? Ne mogu da verujem.